Da li su žvake zdrave? Žvake nisu zdrave iz puno razloga. Prvo zato što samim žvakanjem vešta, na prazno radi želudac i luči se želudačna kiselina. A ništa ne vari i tako može da se dobije čir na želucu, može se dobije u nekom daljem koraku i rak na želucu. Znači, luči se želudačna kiselina na prazno. Želudačka kiselina treba da se luči kad treba se vari. Ti provociraš želudac time što žvaćiš. Drugo, u žvakama si nekad imao beli šećer, koji je jako štetan, a sad imaš nešto mnogo gore od belog šećera. A to su, kaže, sugar free, kao nema šećera. A ima monosodium glutamat, veštački šećer. Veštački zaslađivač i veštački pojačavač ukusa. 2 u 1. Znači, to je kida, bato. Kida. I on jede, ja ne jedem šećer. Pa, brate, jedeš nešto 10 puta gore od šećera, brate. I provocira želudac između obroka. Treba se pije samo voda. Nema grickanja između obroka, provocira želudac. To je kao kad lenješ da spavaš i ja te budim na svaka 2 sata. E, tako ti maltretiraš želudac koji treba se odmara. A užina i to, ne? Kaka užina, to su ali ovi koji 3 čuke o nutricionizmu nema. Ti kad imaš jak obrok, doručak, ti nećeš 5 sati da budeš gladan. Mora da bude 5 sati najmanje pauze između ručka i doručka. I nema ništa... Nema ništa, bato. Doručko si, završio si priču. 5 sati, ručak. Posle doručka, narednih sat vremena nema ni pijanja vode, da se to svari. A posle jela voda da se popije? Nema posle jela, bata. Jedeš i nema voda da se... Nema, ti kad žvaćeš, luči se želudačak, luči se pljuvačka i želudačak i sirene, nema tebi voda. Ali ako ti gutaš ko guska, ne žvaćeš, ne luči se pljuvačka, onda ti se hrana zaustavlja u grlu i moraš da sipaš veštačku. Pa ja tako je. Zato što ti radiš 30 poslova i u žurbi si. I onda ti jedeš na brzinu. Sedni, bato, polako. Pa kad sednem polako, ne mogu da pojedem ni oko parče. Malo. Kad polako žvaćem. Pa polako žvaćeš, treba polako da žvaćeš. Probaću. Pa možeš polako da žvaćeš, bata. A neko guska, blablabla, i onda moraš da piješ vodu. Jel ti se ne luči pljuvačka? Pljuvačka ne može da stigne da se luči, jer ti gutaš, bata. Moraš da žvaćeš. I onda se luči pljuvačka, i onda se završa jelo, sat vremena, posle toga možda piješ vodu, 5 sati pauze među obrokom, onda je drugi obrok. Najdeš se kod čoveka, jedeš nešto koje, ako si jeo neki beli hleb i neko đubre, bit ćeš gladan posle 2 sata. Ljudi moraju njima, on mora da jede užinu kad jede đubre, hranu koja nema nikakvu hranjivu vrednost. On napuni stomak, razumeš, a nije ono hranjive sastojke, prazne kalorije. I onda je gladan posle 2 sata. Tako da te žvake su jako štetne. A znaš zašto ljudi jedu žvake? Ne jedu ono što je to ukusno, nego... Da mi se ne osjeća iz usta. A znaš zašto mu se osjeća iz usta? Zato što ima kvarne zube, i zato što jede đubre, i onda iz stomaka mu to đubre, koje ne može se svari, ne može se svari to đubre, onda mu to izlazi iz usta i onda zaudara. I onda mora da ima žvaku. On jede žvaku, ima onda neki mentol, sugar free, ono tamo, ko krava preživa. I onda što mu se ne osjeća, razumiješ. To ti ko ovi, što razumeš, puše cigare, onda smrde, brate, gde god dođu, oni smrde. Razumeš, ili im iz kože izlazi, razumeš, taj smrad, i onda dezodorans. On se našprica, da ne smrde. Razumeš? Pa treba se znojiš, bato, treba se tuširaš. I da prestaneš da se trujiš. Jer pušač gde god dođe, onda smrdi. Nešto puši, nego iz kože mu izbija. Ali on to ne osjeća, ali on živi u tom smradu i on to ne osjeća. Ali drugi ne pušač, ta čosti kad neko pored njega ko je pušač. Ili osjeća se dezodorans, ili taj smrad. Tako isto i ovi koji imaju pokvarene zube i jedu smeće. Onda mora da žvaće žvaku da taj smrad ne izađe. A čovjek, kad si vidio nijedan crnac u Africi koji se hrani plodovima, on nema potreba pere zube. Ni da žvaće žvake. Njemu nikad ne zaudara iz usta, jer se zdravo hrani. Zdravo živi.